Zašto baš drago kamenje, tako? Što recimo malter ne interesuje. Ili šut. Ili ovaj krš recimo crnogorski. Staneš malo pa gledaš. Ima ga dosta. Ima ga dosta, da. Ali ono, znaš, na satu, onaj koji zna razumjeti se i tako da. Dragi kamen. Ima neka, pazite, to pamćenje za slavu. A za kim mi zapravo žudimo, brađe i sestre? Za njim. Vidite, svešteni, evo, naši oci, i ja, i mi zajedno sutra sa njima, i svi naši svešnici, ali i vi zajedno s nama, mi sutra imamo nebo na